Pozdrav svima, dobrodošli u našu kuhinju i naš novi video. Ovog jutra pravimo jednu super slatku pitu sa dulekom, višnjom, orasima. Ovdje su nam kore, šećer i bacimo se na posao. Prvo smo dulek naribali, stavili smo u šerpu ulja, šećera i sada to 10 minuta dinstamo. Uzimamo 2 lista kora. Na njih stavimo dulek, stavimo višnje i stavimo mlevene orase. Zatim sve to uvijemo u rolnu i slažemo u pleh. Pitu smo savili, zatim stavljamo da pečemo na 230 stepeni. I naša pita je gotova. Ovako izgleda finalni naš proizvod, tako da probajte i vi, verujte mi, uživat ćete. Odlična je, sočna, slatka, predivna, prijatna.